Nemojte da se igrate stabilnošću Srbije, poručuje Đilas uz upozorenje da je za demokrate takođe nedopustivo da se članovi stranke na čijem je čelu kriminalizuju samo zbog ukazivanja na greške aktuelne vlasti. Znamo da kad je Goran Ješić izašao i saopštio građanima podatke za koje je morala i ova vlast da im saopšti na vreme, smo dobili odgovor da je to monstruozna kampanja, da uništavamo srpskog seljaka, srpske farmere, da su to podaci koji su izmišljeni kroz privatne laboratorije. Na kraju se pokazalo da su svi podaci tačni, na kraju se pokazalo da ova zemlja nimala nikakva plan sa tim da se izbori, ali je zato Goran Ješić, koji ovde stoji pored mene i meni čast da stoji tu, njegovo hapšenje se najavljuje sad svaki dan, pošto je najveći kriminalac. On naglašava da se protiv demokrata već 200 dana vodi hajka, a kao najbolji primer podvlači blokadu računa DS-a, za koji su odbijene sve menice i lične garancije, a čemu je, kako tvrdi, kumovala Narodna banka Srbije. I neka mi neko objasni zašto nas, 500 ili 1000 koji imamo redovne prihode, živimo u ovoj zemlji, ne možemo dati menicu nekoliko hiljada evra kao garanciju. Nego se traži garancije, više ne znam u čemu, i ja ću to pitanje postaviti i guvernerki Narodne banke, jer prema informacijama koje smo dobili iz Razvojne banke, Narodna banka Srbije se ne slaže sa tim. I pitajući je vrlo iskreno, da li je to odbila kao guverner Narodne banke ili kao zamenik predsednika Srpske napredne stranke. Đilas je kategoričan i odbacuje tvrdnje nekadašnjih demokrata i Šapca da zbog ličnog animoziteta prema bivšem stranačkom kolegi Dušanu Petroviću pokušava da sruši vlast u Šapcu. Sve te informacije o njima će tek stav zauzeti predsednik Demokratske stranke. Znači, Demokratska stranka će odlučiti ukoliko se postavi pitanje poverenja gradonačelniku Šapca, onaj deo odbornika koji nam je ostao veran, da vidimo kako ćemo glasati. Đila zaključuje da mu je žao ako se neko odluči da napusti DS, ali i naglašava da oni sebe nisu videli u stranci posle reformi koje se sprovode. Zaključuje, DS ima 200.000 članova i nije bitno da li je stranku napustilo 10, 20 ili 200 ljudi.